Ćao svima, ja sam Sofija Milošević i došla sam da odgovaram na vaše pitanja. Nadam se da ste mi pitali nešto zanimljivo. Milica Kovačević, koja pesma ti ovih dana na repeat? Inače sam smaračica koja obožava da sluša jednu te istu pesmu i to je katastrofa za moje komšije, jer osim što me viđaju večito kako šetam polugola po terasi, slušam jednu te istu pesmu, tako da nadam se da im bar malo ublažim tim ovaj, kako se zove, vizualnim. Ali definitivno na repeatu, čekaj da razmislim. Trenutno, jo da, slušali smo Cipele, da, Cipele smo slušali, da. Luda, kako si došla na ideju da osnaš svoju modnu liniju? Došla sam na ideju da osnaš svoju modnu liniju tako što sam shvatila da nemam gde da kupim haljinu koja je, da kažem, nije preskupa, da je negde, da može da nije preskupa, eto, da se izrazim tako. Branko Brokola. Gde je Duško Tošić bolje igra, u Bešiktašu ili sad u Kini? Ja mislim da je on teo da ispadne jako ovaj, smešan, ali ja se sad nisam nasmijala jer mi nije ništa smešno. Ne znam gde je igrao bolje, mislim da je to pitanje za Karleušu. Dajana Stojanović, 97. godište, pretpostavljam. Da li si sa posljednjim emotivnim partnerom imala najljepšu, najemotivniju vezu? Da, s obzirom, to jest, samo ću se, da kažem najemotivniju da, s obzirom da smo bili 3 godine. To je neka moja najduža veza, tako da. Una, kaže, mišljenje o Karleuši i kako ste postale drugarice. Karleuša je neko koga ja pratim baš dugo i mislim da je, mogu tako da se izrazim, da kažem da je šmeker. I mislim da je ono baš žena lav i postale smo prijateljice kroz sve ovo što se desilo, ovo je neka da kažem glupost i priča koju su izmislili novinari i neki ljudi kojima je to odgovaralo, zato što sam se našla na snimku sa Duškom u izlasku gde je bilo 10 drugih ljudi. I one i ja smo se čule, popričale i eto, rodilo se prijateljstvo koje nadam se da će traje dugo. Det Dario, da li si ikada dobila ponudu za seks, a za uzvrat su ti nudile velike pare? Meni non stop od nekih Arapa, od nekih Turaka, od nekih, znači ja više ne znam odakle ti ljudi pišu, stalno pišu tako neke poruke. Ali znaš što je najsmješnije bilo? Prije neki dan mi šalje neki isto tako, može neki Turčin kao, može mi pozemiš 10.000 dolara, tako da nemam da ti pozemim 10.000 dolara, a ove poruke ne znam kako da komentarišem, katastrofa. Uvek uspufnu, kaže, da li znaš ko je Teodora Đeverović i kako mišljenje imaš o njoj? Ako je to ona devojka s plavom kosom koja peva, mislim da je jako lepa i mislim da joj definitivno treba manje šminke, da se malo prešminkava, a da nema potrebe za tim. Ljudi, hvala vam na zanimljivim pitanjima. Nadam se da ćete da šaljete još, da bi došla još jednom u studio, zato što imaju prelepo svetlo, inače nisam uvijek slatka. I nadam se da će vam se svidjeti ova haljina koju nosim na sebi, pošto je moja, i da ćete da šaljete requestove na by Sofi Milo na Instagramu. Ljubim vas puno.